Dobro jutro Vanja tebi i dobro jutro poštovani gledalci. Da, kao što si rekla, mi smo u ekonomskoj školi Pirot i u narednim minutima govorit ćemo o tome kako se odvija nastava u drugom polugođu, ali govorit ćemo i o dualnom obrazovanju. Sa mnom je predsjednik aktiva direktora srednjih škola u Pirotu i direktor ekonomske škole Pirot, Marijan Ćirić. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Drugo polugođe počelo je 18. januara, dakle pre dve nedelje, i odvija se po modelu kako je to bilo na početku školske godine, kombinovano za srednjoškolce. Oni su jedne nedelje u školi, druge nedelje nastavu pohađaju online. Kako sve funkcioniše, kakva su iskustva i profesora i učenika? Da, svedoci smo da je decembra meseca Ministarstvo prosvete promenilo kalendar za ovu školsku godinu zbog koronavirusa, tako da je prvo polugođe završeno ranije no što je to planirano. Samim tim je i bio raspust oko ovih novogodišnjih i božićnih praznika. Drugo polugođe je počelo 18. januara. Šta da vam kažem, mi smo, lepo ste rekli, radimo sve srednje škole u Pirotu, rade po B modelu, što znači da učenici jedne nedelje idu u školu, jedne su online rade od kuće, svako smo odeljenje podelili na pola. Bitno je da grupa, odnosno odeljenje, ne sme da ima više od 16 učenika. Ako neko odeljenje ima 16 učenika, to se odeljenje ne deli. Tako da, kažem, mi smo se već uhodili, cele smo jeseni radili po tom modelu, nije bilo većih problema. Ono što je bitno za srednje stručne škole, da se časovi vežbe održavaju uvek u školi, tako da učenik konkretno neki jedne nedelje je redovno u školu, naredne nedelje dolazi toga dana kad imaju časove vežbi. Prema uputstvu Ministarstva prosvete, blok i praktičnu nastavu, što se takođe odnosi na srednje škole, imamo pravo da realizujemo kod poslodavca u skladu sa svim merama i svim preporukama. Da budem iskren, mi smo jesenas to nismo radili, učenici su blok nastavu i praksu su imali ovde u školi u našoj radionici. Sada čekamo da imamo različitu situaciju u drugom polugođu, ili ipak bolje kada dete ode na praksu, kada ode kuvar u nekom restoranu, kada ode ekonomista u banci ili nekom preduzeću, pa to tamo malo provežba. Tako da kažem, nastava se odvija bez nekih većih problema. Vi ste u neposrednoj komunikaciji sa profesorima, šta oni kažu, je li to za njih otežavajuća okolnost sada rade sa učenicima i online i u školi, kako se oni snalaze u svemu ovome? Pa ja sam više puta ponavljao da, mislim, to nije fraza da ništa ne može da zameni živu reč nastavnika. Znači, taj neposredni rad, rad na času, kada postoji dijalog, kada postoji diskusija, kada svako može da pita profesora na licu mesta ako nešto nije jasno, znači to nema zamene. Ali kada je situacija tako da moramo ovako da radimo, što je ipak bolje nego da se uopšte ne radi, da se ide online. Profesorima je ova varijanta teža i oni više vole kada su u školi, kada se normalno radi. Ovako i oni imaju dupli posao, znači drže časove u školi, i nije problem što rade to i online, problem je nezgodno jer su oni bukvalno 24 časa dostupni deci, tako da tu ima, sami znate, 30 učenika, milion pitanja, milion zadataka, tako da i njima je napornije. Naravno, na prvom mestu su deci učenici i oni su na neki način, da kažemo, štećeni, ali ipak je to viša sila. Mi se trudimo, mi, kad kažem mi, mislim na profesore, trudimo se da ta polovina koja radi online, da se njima šalje materijal i da se njima radi što približnije može onako kako radi učenici koji su trenutno u školi. Gledamo da što manje budu štećena, gradivo nismo skraćivali, iako imamo pravo na to. Polako ćemo da krenemo sada i sa pripremom maturskih ispita u sklopu redovnih časova. Tako da kažem, ide, funkcioniše to, nema gužve u školi, mi smo raspored napravili da se ide sada u dve smene. Znači, M smo učenike podelili u dve smene, M se oni dele po polu odeljenju, tako da što se tiče bezbednosti, a to je u ovoj situaciji na prvom mjestu, mogu da kažem da je dosta bezbedno u školi, da mi od početka pandemije nismo imali ni jedan slučaj zaraze u samoj školi od učenika na učenika ili profesora na profesora. Bio je malo veći broj zaraženih tamo novembra mjeseca, u oči početka tog raspusta, i nije toliko bio veliki broj zaraženih koliko je bilo više kontakata. Evo sad da kusnem po drvo, to je sporadično se javlja neki slučaj, ali eto, nastava se odvija bez problema. Nadamo se da ćemo se uskoro vratiti one redovne tokove u ovoj školskoj godini. Ono što je još aktuelno, održan je sastanak školskog odbora. Šta je tu važno da istaknemo? Da, pa jedna od glavnih aktivnosti, u svim školima u toku januara meseca je održavanje te sednice školskog odbora, jedne ili dve, zavisi od organizacije u samoj školi.
Tu je bitno zbog toga što postoje neki zakonski rokovi za usvajanje izveštaja Centralne popisne komisije i to je bila glavna tema i zbog te teme i tačke zakazujemo obično svi krajem januara tu sednicu. Ali ono što je takođe bitno, na tim sednicama se usvajaju i finansijski planovi škola i planovi nabavki. Decembra mjeseca je Skupština lokalne samouprave imala svoje sednice na koje je donela budžet grada za narednu kalendarsku godinu. U okviru tog budžeta su i škole sa svojim budžetima. Mi smo to dobili krajem decembra. Sada sve to mora da prođe, da aminuje, verifikuje školski odbor, da su svoje ti finansijski planovi. Naravno, konkretno sada je za ranu školu 8. Kakav je plan? Samo da kada osim tih budžetskih sredstava koje dobijamo lokalne samouprave, naše škole i pojedine škole druge imaju još dva izvora prihoda, malo sa nekog grubo. Jedno je roditeljski dinar, a drugo su sopstvena sredstva, koje su kod nas u školi minimalna, ali eto i to sve ulazi u taj finansijski plan. Plan je, sad ću malo grubo da kažem, do 60-70% unapred opredeljen, znači to su stalni troškovi struje, voda. Ostaje jedan deo koji je dogovor direktora, stručne službe, profesora, školskog odbora, dopredelimo sredstva za stručno usavršavanje i hvala lokalnoj samoupravi što nam daje sredstva za to, jer je to naša zakonska obaveza, da se nešto u školi uradi. I eto, konkretno, mi smo prošle godine završili sa krećenjem zamenosti rasvete, ove štedljive i venecijane u svim učionicama. Ove godine smo rešili da sredstva, ta koja su preostala, opredelimo za zamenu nameštaja u učionicama, školske klupe i katedre. I ono što je, eto, meni bitno, ne meni, svima nama i celoj školi, izašao je plan kapitalnih investicija grada Pirota. Igrom slučajno, baš na prvom mjestu je naš predlog, naš plan, odnosno naša ideja da se u sklopu ekonomske škole Pirot uradi radionica za učenike ugostiteljske struke, što bi mnogo doprinilo kvalitetu nastave, što bi nama dalo mogućnost za možda neku vannastavnu aktivnost i tako dalje i tako dalje. Tako da se nadamo da ćemo dobiti sredstva za to. Eto, kad ste to već pomenuli, juče je u Pirotu održan sastanak na kojem su bili i direktori srednjih škola u Pirotu, predstavnici školske uprave Niš, gradske uprave, a sastanku je prisustvovala i pomoćnica ministra obrazovanja Gabriela Grujić. Tema je dualno obrazovanje i unapređenje plana programa uopšte dualnog obrazovanja. Treba da tome još mnogo da se radi. Cilj je naravno da učenici nastavu pohađaju po kombinovanom modelu i u školama i u kompanijama i na taj način steknu potrebna znanja i kompetencije da mogu da se zaposle odmah po završetku školovanja. U kom pravcu ekonomska škola još radi na dualnom obrazovanju, šta se sve preduzima kako bi se dualno obrazovanje do kraja sprovelo, da tako kažemo, i ovoj školi? Da, ja bih samo ako mogu da dam jedan uvod. Znači, i ta poseta pomoćnice ministra je u sklopu aktivnosti, u sklopu jedne procedure izrade konkursa za upis učenika u srednje škole za narednu školsku 2021-2022. godinu. Dakle, postoji tu niz koraka i cela jedna procedura, dok se izađe do one finalne verzije konkursa gde se kaže koja škola dobila koje obrazovne profile, sa koliko godina školovanja, sa koliko učenika, da li po normalnom, da kažem, sistemu nastave ili dualnom obrazovanju. Tako da, taj plan upisa sve škole su imale obavezu da do 31. decembra urade, odnosno usvoje na nastavničkom veću, svoje neke predloge, šta bi to škola predložila ministarstvu da možda to piše naredne godine. Sve su to škole uradile. Imali smo upit školske uprave Niš i to poslali, znači sve škole i školske uprave Niš poslali neke svoje predloge. Naredni korak je da se donese opštinski plan upisa, odnosno za Pirot gradski plan upisa. Mi ćemo imati sastanke, svi direktori srednjih škola sa predstavnicima lokalne samouprave, gde ćemo da iznesemo te svoje planove i da zajedno sada svi uz pomoć ili u sadistvu sa lokalnom samoupravom donesemo taj opštinski plan upisa. I kakav je plan, izvinite, ekonomske škole? Ekonomska škola Pirot je rešila da i ove godine ima isti plan upisa kao što smo imali prošle godine, čime bi zatvorili jedan četvorogodišnji ciklus za neke obrazovne profile, pa da smo živi zdravljeni za naredne godine, planiramo neke promene, jer cilj izrade ovog konkursa, cilj izrade da se što bolje uradi ovaj konkurs je da se u stvari školuju deca, školuju ljudi za one poslove za koje postoji potreba na tržištu rada, znači da se prate te potrebe tržišta rada. Naravno, gledaju se tu mali želje i zahtevi učenika, njihovih roditelja i tako dalje. Kada se taj opštinski plan, mislim da se on do kraja januara treba da usvoji ili početkom februara, usvoji,
opština lokalna samuprava to šalje školskoj upravi Niš, koja to dalje razmatra i da kažem se kuplji svi gradovi opština i sa teritorije školske uprave i to se šalje ministarstvu. Obično se krajem aprila ili početkom maja donosi ta konačna verzija. I šta konkretno znači za učenike koji upišu školu, jel, upišu određeni profil po dualnom obrazovanju, na koji način oni uče i koliko je to korisno, da kažemo, za njih na kraju kada završe srednju školu? E sad, tema ovog sastanka juče je bila dualno obrazovanje, ovako malo grubo, i zbog toga je bila pomoćnica ministra Gavrila Grujić da nam održi taj sastanak. Ona ima zadatak, ili je to njen resor u stvari, da propagira to dualno obrazovanje, da što više obrazovnih profila uđe u sistem dualnog obrazovanja i da što više dece upiše po dualnom obrazovanju. Ove godine je 47, ako se lepo zapamti, obrazovnih profila se realizuje po dualnom obrazovanju. Za narednu školsku godinu sam čuo juče da planiraju da to budu 52 obrazovna profila. I koji bi to obrazovni profili bili u ekonomskoj školi? E sad, tu postoje u školama razna područja rada koja se školuju, kod nas su to dva područja rada, ekonomija, pravo i administracija, gde ne postoji mnogo prostor za dualno obrazovanje, i trgovina, gostovinstvo i turizam. E, tu postoji kod nas, znači to bi bili kulinarski tehničari, i mi smo imali vrlo ozbiljne razgovore sa, to su skijališta Srbije, da kažem, direktno sa predstavnikom Vlade Republike Srbije, dolazi tu prošle zime, imali smo razgovor sa njima vezano za hotel Stara planina, za njihove hotele, ali i za Koponike i tako dalje, gde bi oni mogli da povuku cela naša odeljenja, ta, kulinarskih tehničara, i da ta deca idu po dualnom obrazovanju. Juče je ministarka, neću da kažem, obećala, ali je to zapisala i rekla da će sa načelnikom Draganom Gevom poraditi na tome da se taj kontakt ponovi, uspostavi i da to možda realizujemo. A inače, samo dualno obrazovanje znači da se nastava realizuje u srednjim stručnim školama po takvom modelu da se stiču i usvršavaju znanje, veštine i kompetencije na teorijskim časovima i časovima vežbi u samoj školi, ali postoji to učenje kroz rad, gde kažem, učenici stiču ta znanje i veštine i oni nakon toga budu spremni da, bukvalno nakon završetka školovanja, ono mogu da rade, da je po tom zakonu da minimalno 20% časova mora da se uči kroz rad, a maksimalno 80% časova, da ne znam, učenici mogu maksimalno 6 časa dnevno da rade kod poslodavca, da za to dobiju neku nagradu i tako dalje i tako dalje. Znači, juče nagovestila će biti malo izmjena u tom zakonu, tako da to čekamo sad. Govorit ćemo još o tome, hvala mnogo na ovom razgovoru. Eto, poštovani gledalci, čuli ste kako se odvija nastava u srednjim školama u Pirotu i ekonomskoj školi i naravno još ćemo govoriti o dualnom obrazovanju, eto, tek smo načeli ovu temu.